Danas na mreži čekamo najbolje odbojkašice sveta, zato što one igraju atomsku odbojku. Od 12 utakmica servirale su nam 12 pobjeda, blokirale aktualne olimpijske šampionke, skuvale veliku brazilsku reprezentaciju, odbranile titulu svetskog šampiona. U timu imaju čak 3 igračice u idealnoj postavi sveta, a kad se pojave na aerodromu čak nestane i struje. Sa nama u emisiji, ona koja potpisuje garantni list za medalje srpske odbojke. Oruđe joj je leva ruka, a najbolji hitac s meč od oko 110 km na sat. Sa samo 20 godina bila je najbolja u Evropi, a danas i na svetu. Tijana Bošković. Tijana, dobrodošla. Hvala, bolje vas našla. Ona je srce ekipe, najbolji libero na svetu, vlasnica dva svetska i evropska zlata, Teodora Pušić. Teodora, dobrodošla. Dobro večer, bolje vas našla. A i ona je jako važan šaraf u ekipi. Zbog primanja teških servisa zadužila je dres reprezentacije još kao kadetkinja i juniorka. Sara Loza sa nama večeras. Saro, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, hvala. Evo, napravili smo, da kažem, malo neobičniju najavu i mislim da je red da svi su videli šta ste uradili na svetskom prvenstvu, ali da vas upoznaju i malo sa neke druge strane. Pre svega, devojke, čestitke zaista na svem onome što ste prikazale. Tijana, opet ste proglašeni za najbolju igračicu na svetu. Dakle, imate dosta tih MVP titula. Da li biste možda jednu od njih menjali u tom trenutku dok je dobijate za možda ajvar babe Olge ili domaći hleb babe Ljubice iz Hercegovine? Definitivno. Odmah. Bez razmišljanja. Zašto? Zato što baba Olga pravi najbolji ajvar, a baba Ljubica najbolji hljeb. Saro, je li istina da je, kao što ste jednom rekli, bukvalno Tijana za vas kao crveno slovo u kalendaru? Svakako da jeste. Zašto? Pa zato što je najbolje na svijetu i to je dokazala više puta. Kad smo kod bake i deke, Teodora, vi ste sinoć na balkonu obratili se naciji, onda ste se vratili po mikrofon i rekli, još nešto da dodam, želim da pozdravim baku i deku koji su došli iz Užica. Zašto ste baš njih izdvojili? Zato što moja cijela porodica je bila sa nama u Holandiji, a baka i deka zbog zdravstvenih razloga ne mogu da putuju avionom, imaju dosta godina, ali devojke dobro znaju, prate nas, podržavaju, zovu i nije mogla da propusti da ne budu tu i da nas podrža. Malo ko je zaista to uradio. 12 utakmica, 12 pobjeda, samo ste 5 setova izgubili. Da li ipak i posle takvih utakmica razmišljate da je nešto možda moglo drugačije? Mene gledate. Da. Ja da dam odgovor. Pa kao kapiten. Da. Pa taj podatak da smo pobjedili svih 12 utakmica je zaista fenomenalan i nekako, ne znam, nismo razmišljali u tom momentu da li ćemo pobjediti ili nećemo. Samo smo se trudile da damo sve od sebe i na kraju je to ispalo dobro. Ali mi smo malo i stroge prema sebi, tako da znamo da uvijek može bolje, ali i ovo je bilo odlično. Bilo je odlično. Najblaže rečeno, bilo je odlično. Iscrpljuće jeste bilo menjanje gradova, iscrpljuće jeste bilo i to što ste se sastajali sa istom ekipom dva puta. Da li je zaista istina da je teže igrati na istom turniru dva meča protiv istog protivnika ili možda da ste igrali protiv Italije, na primjer, ne dva puta protiv Poljakinja koji su i domaćini? Svakako je teško igrati, to znaju sportisti, da je jako teško na velikom takmičenju ponoviti trijumf nad istom ekipom dva puta. Mi smo imali ekipu Amerike kao jako dobru ekipu i ekipu Poljske koja je možda po nekim, kada gledate njihove igrače i naše, kada poredite, nisu toliko bolji, nisu bolji od nas, ali svakako Poljska je odigrala taj meč u četvrtfinalu njihovih karijera. Svaka igračica, svako ko je ušao na teren je odigrao neverovatan meč, plus imali su i osmog igrača u postavi, to je svakako bila publika, puna hala, ali mi smo tu pokazali svoj kvalitet, pobedili smo dva puta dve ekipe na istom prvenstvu i mislim da je to stvarno, svako ko prati sport zna da je to nešto fantastično, fantastičan uspeh. Saro, kažete da niste imale strah, da se niste plašile, ali da mnogi ne znaju šta ste vi sve prošle od maja, od kako ste se skupili i bile na pripremama. Pa šta ste prošle?
Mnogo treninga, mnogo odricanja i zaista smo bile maksimalno posvećene ovom radu i cijelom ovom letu. Evo sad kada gledamo nazad gde je taj 9. maj kad smo počele pripreme, jako daleko, ali se sve isplatilo na kraju i zaista nije moglo lepše da se završi i da krunišamo ovom zlatnom medalju. Odbranili ste titulu. Tijana, vas često porede sa Ivanom Miljkovićem i on vam je jednom prišao i rekao: vaša igra, Tijana, podsjeća me na nečiju igru. I niste do skora saznali na čiju. Jeste uspeli da saznate umeđu vremenu? Da. Da li je možda mislio na sebe? Pa moguće, ali svakako da je to u tom momentu za mene bio veliki kompliment. Vaši geni su sa kamena. Vi ste sa podneblja gde je svaki dan, možemo reći, borba. Jel tako? Znamo da Hercegovina jeste krševita. I koliko je možda za vaš uspeh i kriv taj genetski kod i ta Hercegovina? Joj, pa ne znam. Dosta puta su mi postavljali to pitanje, ali ne znam do čega je to. To je jednostavno naš mentalitet, borba, upornost. Nikad ne želimo da se predamo, da odustanemo. Znate i sami koliko ljudi iz Hercegovine i vole sport i uvijek su tu jedni za druge. I stvarno mi ta podrška i snaga puno znači i stvarno me čini boljom. Vratit ću vam svi mi na Teodoru, ali moram da povežem sad sa Sarom, pošto i ona ima korene, je li tako, iz Hercegovine. Vaš otac iz Mostara došao 1991. godine. Da li vi mislite da postoji nešto u tom genetskom kodu? Sigurno da postoji i ponosna sam na to što vučem korene iz Hercegovine. Beograd, Užice. Dobitna kombinacija izgleda, je li? Eto, meni je mama iz Užica. Pomenula sam sinoć baka i deka iz Užica i kao što znate, trenutno imamo dve devojke u našem timu koje su iz tog kraja, a i godinama unazad dosta reprezentativki je baš iz Užica. Ovde predlažem da napravimo pauzu, da vidimo jedan prilog. Dakle, donele ste veliku sreću, naravno, naciji i svim navijačima širom sveta, ali ajde, idemo do jednog mesta u Hercegovini koji se zove Bileća. Pa da pogledam, da vidim. Ovako je izgledao kraj utakmice i proslavljanje novog starog svjetskog šampiona u odbojci. Bilećani nisu krili oduševljenje što je njihova sugrađanka najbolja odbojkašica svijeta. Ponosni na nju, njenu slavu i zahvalni što pronosi ime Bileće cijelim svijetom. Ljepša dan, život, godinu, cijel, nešto kao Novak Đoković. Volim Tijanu Bošković. Ona je Bilećanka, naša Hercegovčana, najbolja. Imao sam priliku, sretao sam je. Ja treniram košarku, tako Tijana je uzor mladim odbojkašicama. Igru Srbije budno su pratili bivši treneri i komšije najslavnije svjetske odbojkašice. Tijanino ime odjekivalo je Bilećom, koja je navijala i uživala u majstorijama koje su izvele srpske odbojkašice i savladale u finalu Veliki Brazil. Čitav svijet zna za našu Tijanu. Inače, to je jedno dijete koje je spletom okolnosti odraslo pored mene, ulaz pored mene. Znam roditelje, djeda, baku, najbolji reprezentant srpske odbojke i Bileće i naše Republike Srpske. Trenirao sam i Tijanu, bila dobra i kad je bila mlađa i sada, naravno, dobra sve u svemu. Inače, tih godina smo bili dobra kao ekipa. U znak poštovanja i zahvalnosti prema bivšoj učenici osnovna škola Petar II. Petrović Njegoš organizovala je zajedničko gledanje svjetskog prvenstva u odbojci. Uživanje je potpunila brojna publika, pobjeda i proglašenje najbolje odbojkašice svijeta. Tijana, jeste dobro? Zašto? Jako sam emotivna i evo, jedva sam se suzdržala da ne zaplačem. Inače, ovaj prilog vidim sad po prvi put. I evo, iskoristit ću priliku još jednom da se zahvalim mojim sugrađanima što su mi po ko zna koji put poslali podršku i za sve ono što rade za mene. Dok se Tijana malo pribere, da mi porazgovaramo. Svaka čast, naravno. Nije ni vama sve jedno. Teodora, niste sinoć plakali na balkonu kao prošli put kada je to bilo, kada ste prvi put izašli na balkon. A kažete da ste to učinili zbog čega? Malo pre smo razgovarali. Pa, ja bavim se sportom kao
od kad sam krenula i niko, kad ste mali, ne sanjate ovo da ćete biti jedan dan tu, ali smo uvek išli, brat i ja, vodili su nas roditelji, da pozdravljamo sportiste. Jer svako zna da je u Srbiji najveća čast sporta da se popnete baš na taj balkon Skupštine grada. I 2017. godine je bio moj prvi put da sam na balkonu. Jer sam uvek do tada bila dole među dečicom i među ljudima koji su pozdravljali druge sportiste. A sad je neko došao da pozdravi mene, odnosno nas. I pevanje himne i cela ta situacija je bila jako emotivna za mene. Saro, prvo veliko takmičenje za vas i odmah zlato. Tako je, mislim da nije moglo lepše da krene i nadam se da ovo neće biti posljednja medalja i posljednje zlato. Evo, meni je prvi put bilo juče da sam na balkonu i kao što je Todora rekla, bilo je zaista emotivno i presrećna sam što sam imala tu priliku da izađem pred tolikom publikom koja je došla tu da nas podrži i hvala im na tome. Tijena, možemo da nastavimo razgovor? Probaćemo. Vi ste počeli u Hercegovcu iz Bileće, a potom ste došli za Beograd, igrali ste u Vizuri, potom, je li tako, Partizan Vizura. Obavezno da naglasite. Tako, zato i kažem, prvo Vizura, posle Partizan Vizura. Međutim, da li je bilo lakše ili teže snaći se na terenu ili sa gradskim prevozom koji vozi do Zemuna ili Tošinog Bunara? Pa to mi je bilo najteže kad sam došla u Beograd. Nije odvajanje od roditelja i to što u tom momentu imam 14 godina i živim sama, već taj gradski prevoz je bio glavni problem. I vidim da ste dobro informisani, to sam rekla u jednom intervju. Bilo mi je teško da pohvatam sve te gradske linije, ali eto, za 4 godine u Beogradu snašla sam se. Dovoljno. Da. Eto, kad govorimo o Vizuri, niste samo vi igrali u Vizuri, nekako veza između vas i Sare jeste, je li tako, i vi ste igrali u Vizuri, osvojili se Vizurom sve što se osvojiti može. Tako je. Isto ste godište kao i Tijana, tako da i to neka veza među vama. Saro, prvo ste trenirali kao devojčice, je li tako, pre nego što ste navršili 14 godina, plivanje, zatim tenis. Sve sportove. Zašto ste odabrali baš odbojku? Pa zato što u jednom trenutku mi je tata rekao stani, sačekaj, moraš da izabereš neki sport jer ne ide ovako da treniraš sve sportove koje postoje. On je dolazio na moje treninge redovno i video je da sam se ja dobro pronašla u odbojci i on me posavetao da to bude odbojka gdje sam se ja u tom trenutku složila iako ništa nisam znala. Ali sad, Boga mi, dobro znate. Teodora, najbolji ste libero na svetu. A kada bi se dodeljivala nagrada za najveću pričalicu u ekipi, ko bi dobio prvo mesto? Upravo, najbolji libero na svijetu. Definitivno. Ali odakle te informacije? Insider. Pozdrav gdje si. God, izvinite. Ko je pozdrav? Gdje god da se nalazimo. U autobusu, na putu za trening, u slačionici, na terenu, pod tušem. Samo se čuje Teodorin glas. U avionu. Ja ne znam kako ona više ima tema da priča, ali stalno priča. Ali sam čula zato da nikad ne kasni, nikada je ne čekate, uvek stiže na vreme. Izuzetno odgovorna osoba. Znači kasnite? Nikad. Ali uvek dolazim, da. Pozdravila vas je Milena Rašić i ona isto kaže nikad ne kasnite. Jedna strast vaša je što vas možda odvaja od ostalih vaših saigračica, to je... U redu, volite adrenalin, ali ste skakali padobranom. Malo pre kaže Tijana, ne zna da li bi ona u životu skočila padobranom. Kada ste prvi put skočili padobranom i zašto? 2000... Joj, mislim da je 20. Dobro. Ne, 21. Dobro. To mi je želja. Od uvek tad se stvorila prilika. Bila sam u Dubaju, to je najveći centar za skakanje i naravno, prva prilika je iskorišćena. Skočila sam. Sviđa mi se. Sigurno neće biti posljednji put. Sigurno ne posljednji put. Ne. Tijena, vi ne, nikako. Ali zato je vam adrenalin kada izađete na teren i kada smečujete, je li tako, ili skočite u blok. Vi ste ovako mirna i povučena osoba privatno, to kažu svi koji vas ne toliko dobro poznaju. Kažete da ste sa bliskim ljudima otvoreni, ali kad izađete na teren, dešava se neverovatna promjena. Šta vas, da kažemo, podiže na terenu? Pa ne znam, jednostavno kad uđem... Na teren samo uživam u tome što radim i to je to. To sve dolazi spontano i prirodno.
U Kini nije poznat samo Bata Živojinović. U Kini je poznat i vaš takozvani fan klub, odnosno obožavaoci, kojih ima kao broj onoliko ljudi koliko ima drugi najveći grad u Srbiji. Jeste znali za to? Nisam. Nisam znala, ali znam da dosta fanova upravo dolazi iz Kine i čak je jedna djevojka, Ajme, koja je veliki fan ne samo moje, nego čitave ženske odbojkaške reprezentacije, došla u Poljsku i Holandiju da nas prati i čak je došla sa nama i za Beograd i bila je ispred Skupštine. A mogli smo i nju da pozovemo. Evo i ovom prilikom pozdravljamo. Mogli smo i nju da pozovemo da dođe. Zanimljivo je da vi ste odabrali Japan, je li tako, da igrate u Japanu. Od igrača, koliko znam, Brankice tamo igrala. Evo i Vanja Grbić malo pre došao da se pozdravi sa vama. Zašto Japan i koliko se njihov sistem nekako razlikuje od ovog ovde kod nas? Pa sigurno da se dosta razlikuje, da je neka drugačija odbojka u smislu da je jako teško staviti loptu na parket zato što igraju fenomenalnu odbranu. Jesu niži igrači, ali su jako tehnički obučeni. Eto, neko novo iskustvo za mene. Razgovarala sam sa Brankicom, sa Jelenom Nikolić koja je takođe igrala u Japanu. I zaista su sve oduševljene i rekli su mi da ću sigurno uživati tamo jer je skroz neka drugačija kultura i jedva čekam da odem tamo i da vidim kako će sve to izgledati. Vas zovu i Mali Zvrk. I vi igrate na mestu libera, svuda vas ima po terenu, ali nikako da kažemo, jer to nije vaša pozicija, naravno, da opalite po toj lopti. Jer vam nekad dođe onako da ispraznite nervozu. Znamo da druge se igračice tako nekad isprazne nervozu. Kako je vi praznite? Pa na drugi način, ne znam. Tako što viče. Navik, da, mene uvijek čujete. Da, ne znam koliko se čuje na TV-u, ali devojke me čuju, to je najbitnije. Jer ja uvek kad pitan kada je puna hala, ali me čujete, tebe sigurno čujemo. Ja loptu kad podignem i kad im, u stvari ne moram da podignem precizno. Ima neko ko će da završi svaki taj poen. Tako da ja ne moram da udaram loptu, ima ko udara loptu. Ima ko udara loptu. Evo, govorite o Tijani i govorimo i mi s pravom. Koliko vam znači što imate u timu nekoga kao što je Tijana? Kada znamo, eto da je ona, to imam podatak, postigla samo na ovom prvenstvu fascinantnih 240 poena. Ne morate uopšte da vam kažete statistiku, to ja mogu da vam kažem i bez ikakve statistike. Uglavnom se priča, poredi se ona i još jedna igračica, ali mi ne poredimo jer apsolutno najbolji igrač sveta. Ne gledam statistiku, ne znam šta tu piše, koji su podaci na njenoj strani, koji nisu, ali s moje tačke gledišta ovo je jedinstveno jer kako udara, kako igra za loptu i ne samo taj udarac, kompletan igrač. Nije samo da dođete da udarite loptu, nego ima tu i dosta elemenata koji neki drugi ne znaju, a koje ona poseduje. Stvarno svi kvaliteti na njenoj strani i nije jedna od najboljih, nego je najbolja. Znači, nema poređenja. Flašu vina, znači. Flašu vina, pošto ona inače obožava vino i pse. Da, znači flaša vina. Kad smo kod vina, Teodora, koliko u tom profesionalnom životu sportista može sebi da priušti taj gušt, evo, vi volite vino i kada to uspevate ili... Jel treba iskreno i vina? Stižemo. Stižemo sve. Tako je, da. Niko ne ispašta. Niko ne ispašta. Ni vino, ni Teodora. Vino, ni ja, ni trening. Sve kako treba. Pa kako kad vam igračice, evo ja dobijam, evo ste čuli sad. Tako je. Malo pre smo vidjeli, sad da vidimo nagradu koju dobija Tijana na ovom svetskom prvenstvu. Malo pre smo vidjeli da je vama Vanja Grbić uručio nagradu za najboljeg libera. I šta ste mu tada rekli? Je li ovo sanjam, je li tako? Da, rekla sam u trenutku, jer sam stvarno bila iznenađena. Ja sam čula kada su oni najavili iz ekipe Srbije i devojke su krenule da vrište, ali ja nekako nisam... Onda ide moje ime, onda ja trčim. Ti si skočila na mene. Da, bili smo jedan drugi. Ja sam bila u transu. Onda je on došao, onda ide ta cel protokol kako ide. Onda sam ja njemu samo rekla kako je meni predao nagradu i sad gledamo, slikamo se. I ja sam samo okrenula ka njemu i rekla, je li ovo stvarno? On je rekao, drži nagradu, nemoj ja da držim. Da, rekao, osvesti se, drži nagradu, ne padne, nemoj ja da držim nagradu. Nadivak mi je Ćoti, pretpostavljam od Tiće, je li tako? Da. Kada ste došli to sa igračice vaše, voli tako da vas nazovu. Volite španski jezik, rekli ste da ćete da ga naučite kad tad. A šta je sa turskim? Je li teže smečovati ili turski naučiti? Naučite turski, definitivno.
7 godina već igram u Turskoj i malo me sramota što kažem da još uvijek nisam naučila jezik. Ali ako pitate moje saigračice iz ekipe, one kažu da super pričam i da vole da me slušaju kad pričam turski, ali ja nisam zadovoljna. Tako da prekosutra putujem za Istanbul i već u četvrtak uzimam prvi čas. Odlučila sam. Sljedeći put kako budemo razgovarale, da nešto na turskom nam kaže Tijana. Vi ste fizioterapeut, je li tako, Sara? Tako je. Nadam se da... Masirala nas i u vizuri kad smo igrali, vježbala je. Vježbala je na čiji. Zamorčiće ste imali u vizuri. A je li sad to radite? Ne, ne. Ne radim. Sad sam trenutno posvećena samo odbojci, a to je sa strane. Kada sam razgovarala sa Milenom Rašić, znam da reprezentacija kad ide na velika takmičenja, njena soba je bila, je li tako, salon kod Raše. Čija je sada soba to bila i šta se tu radi? Tvoja soba. Tvoja soba je salon. Da. A ovo je više... Ja sam bila gazdarica salona, a moja cimerka je bila radnica i salonom se zvao Maja Nils. Da, Maja je imala opremu za manikir. Dobro. Tako da je ona vodila računa o našim noktima. Znači, vi dođete kod Sare u salon, je li tako? Tako je, meni se žala ako nešto nije kako treba. Dobro. Pošto su imale malo primetbe. Znači, vaše pripreme za utakmice izgledaju pedikir, manikir, sređivanje i sve. A što je bilo u vašoj sobi, Tijana? Domaća kafa. Kod nas domaća kafa. Znači, imali ste i bife i salon? Sve. Tako je. Je li to zajedništvo koje imate i van terena, evo, i u salonu i u bifeu, u stvari ono što je tajni recept za sve što pokazujete? Pa ja vjerujem da jeste i eto, sad ste rekli, kod nas se pije kafa, kod njih se rade nokti, kod Teodore možda i neko vince. Mislim da toga u drugim reprezentacijama nema. Nisam sigurna. Jer kad bi neko vidio kako izgleda taj jedan naš dan ili priprema pred utakmicu, bilo bi mu jako smiješno, vjerovatno, ali mislim, mi uživamo provodeći vrijeme zajedno i to se posle prenosi i na teren. Na terenu čuli smo da je Teodora najglasnija. U Nemačkoj vas zovu Teo, ali kaže u stvari da ste lav. Eto, jesam. Borbena sam sigurno, stvarno. Nikad borimo se za svaku loptu do posljednjeg trenutka. I to je možda i zbog kose lav, ne znam. Podsjeća na grivu, pretpostavljam. Pa horoskop u poznak mi je lav, pa možda ima tu neka simbolika. Johan Vermeer je holandski barokni slikar koji je vaš omiljeni, je li tako, umetnik. I vi kada ste bili u Drezdenu, iznenadili ste se i na neku, tako ste bar izjavili, oduševili kada ste čuli da je njegova izložba tu. Jeste uspeli da je obiđete? Jeste stigli? Jedan od omiljenih. Nisam, zato što je to vreme korone. Tamo su bile veoma restrikcije, tako da nije bilo mogućnost. Bilo je virtuelno online, ali ne da se ode, da se vidi. Sara, koliko vaš profesionalni život sportiste utiče na sve ostale druge segmente privatnog života? I da li često mešaju, pogotovo novinari kad vas pitaju, čega ste se sve odrekli? U stvari, vi to radite iz ljubavi. Znači, svaka borba za trofej je ljubav, a ne odricanje. Pa ako gledamo od čega smo se sve odrekli, ako krenemo od tog perioda kad smo imali 14 godina, kad smo otišli od kuće, kad smo došli za Beograd, Jagodina koja je nedaleko od Beograda, meni je bilo jako teško na početku tih odricanja što se tiče rođendana, 18. ekskurzija, žurka i tako dalje. Ali sad sa ove tačke gledišta zapravo to nije odricanje. To je nešto što sam ja želela i što je želela svaka od nas da ide tim putem i sigurno da ne bi ništa promenila i da bi išla i da bi radila isto tako. Opet bi isto bilo? Da, sigurno. Tijana, kada ste došli u Beograd i kada ste predvodili Partizan vizuru, tada ste dobili poziv od selektora, je li tako, Terzića, da igrate za reprezentaciju i odlučeno je da prvo igrate za juniorsku reprezentaciju, a ne za seniorsku. I konačno je došlo to zlato, je li tako, na toj juniorskoj, na evropskom prvenstvu kad je reč o juniorkama. Sećate li se koliko ste osvojili tada poena protiv Slovenije? Ne. 38. I kažu da je to... U finalu juniorskog. Da, juniorskog. 38 poena i kažu da je to, da su svi bili začuđeni, malo pre smo govorili, ne gledamo statistiku, ali zaista ako se gleda statistika, veliki broj poena. Posle toga debitovali ste i za seniorsku reprezentaciju. Zašto se ne sjećate prvih 10 poena protiv Turske dok ste igrali?
Pa zato što nisam bila svjesna svega što se dešava. Naš tadašnji selektor Zoran Terzić je minut prije meča rekao ko će da bude u toj startnoj postavi. Ja nisam očekivala zaista da ću da igram. Nisam bila spremna. I tako da tih prvih 10 poena sam samo onako stajala, gledala šta se dešava. Ali posle kad sam se opustila, uživala sam. Je li veći adrenalin posle osvojenog zlata ili posle skoka padobranom? Osvajanje zlata je nešto, ne znam sa čime da usporedim i kako da objasnim. Ja mislim da mi još uvek nismo svesni ovog uspeha, jer mi svaki put želimo, kada je novo takmičenje, novu medalju, zlatnu medalju. Mislim da ćemo ovo osvestiti tek za nekih 10 godina ili možda i više. Tako da ne bih menjala. Zlatne medalje mi se sviđaju. Kada smo kod zlatnih medalja, uvek vi sportisti kažete teže je odbraniti titul nego novo osvojiti. A kada je reč o olimpijskim igrama, dakle, očekuju nas olimpijske igre, vi imate tetovažu, je li tako, olimpijskih krugova na ruci i obično sportisti, bar sa kojima sam ja razgovarala, koji su bili na olimpijskim igrama, istetoviraju te olimpijske krugove. Da li možemo da očekujemo još jedne krugove ili ti važi i za neke naredne olimpijske igre? Pa mislim da su ovi dovoljni. Samo još medalju, jel, da donesemo? Da, još samo to olimpijsko zlato nam fali da upotpunimo kolekciju. Tako da je to sigurno sljedeći cilj svih nas. Šta vi obećavate ovako za pred kraj emisije, Sara? Da ćemo se sigurno vratiti sa svakog takmičenja sa medaljom. Verujem da smo celu naciju i navikli na to, ako mogu tako da kažem, jer svaki put bude zlato, najmanje srebra. Evo, prošli put je na olimpijskim igrama bila bronza, ali kao što je Tijana rekla, sljedeće olimpijske igre i cilj nam je sigurno da bude zlato i nadam se da ćemo to i odraditi. Možda je ono, da se vratim na ovo pitanje, praženje nervoze, možda smo videli posle finala sa Brazilom kada ste rekli mi smo izgazile. Da, to je bilo ovako. Kako informacije. Dajte. To je bilo ovako. Šta si rekla? Dajte. Da, to sam rekla devojkama, to nisam na TV-u. Šta ste rekli? Pa dobro, to je šala. Krenuli smo da pevamo kad smo ovaj, to je u šali, onako, sportisti to često kažu, kad smo krenuli da slavimo i da skačemo, ja sam krenula da pevam, pa su me devojke podržale. Rekla sam, dajte Brazil da se igramo. I onda smo, jer stvarno, utakmica je bila fantastična, finale 3-0. Uglavnom kažu, znate, čar finala, što više setova da se igra, zgaziti Brazil 3-0 u finalu, takvu ekipu Brazila je nešto fascinantno. Ja sam to rekla onako inertno odmah posle utakmice. Samo sam htela da kažem, nisam htela da umanjim njihov kvalitet, jer oni su izuzetno kvalitetna ekipa, nego sam htela da kažem koliko smo u stvari mi kvalitetni, jer im nismo dozvolili nijednog trenutka da se oni razigraju. Oni su sjajan tim, ali nisu uopšte došli do svoje igre i zato sam upotrebila taj žargonski izraz i rekla u tom trenutku šta sam eto mislila. Tijana, jel vam nedostaje Bileća? Da. Jako i žao mi je što nemam priliku sad da odem kući, da odmorim, jer ipak od kuće je najljepše i tamo se osjećam najljepše. I nadam se da ću u decembru mjesecu, kad bude ta klupska pauza, imati priliku da odem malo kući da napunim baterije. I onda sa sestrom Dejanom i sa bratom da odigrate basket, odnosno košarku, je li tako? Da, da pobjedim brata. Pa s obzirom da skačete 3.25, da vam je toliko smeč, je li zakucate nekad? Pa da. Hvala vam, devojke, mnogo na ovom razgovoru za oko. Vidimo se sljedeći put sa novim medaljama. Hvala. Hvala. A hvala i vama što ste nas gledali. Vi ostanite i dalje uz program Radio Televizije Srbije. Prijatno večer.